Da je Ujnin rođen danko, izvoli sine, poklon, da viš šta te Ujna donela iz Austrije, sine. Uzela sam u plave pidžame, ženo, znaš kako su dobre, to ti je sad hit u Austriji, namerno sam uzela 7 broja veće da može da nosi još 3 naredne godine, duša Ujnina. Prelepe su, ženo, stvarno nisi trebalo da se trošiš, Miloše, oduševi se. Miloše, kaži hvala Ujni, Miloše! Izvini, mislim, deca ovo današnje kakve su. Srećan ti rođendan, Milane, sine, Miloš, ti se zove unuk, deda. A, dobre, Uroš, jeste, sine. Evo da ti daj da neku paru, sine, evo. Izvoli. Deda, to nam je kuće, eno ti ga Miloš tamo, jo, baš. A ti? Ne vidi, ne čuje, pošumtava čovjek sve. Bože, ovi njeni kad dođu kisa psihijatrije, dođe mi sam da uđem u rernu da se uključim na 200, majke. Pidžamu, ima dete se raspameti, bre, dete hoće igračku, bre. Sad ćeš, sine, da vidiš šta ti je tata kupio. Šta? Evo, tata ti kupio džip sa daljinski, sine, evo, to je poklon za dete. Ja numem, neću. Šta bre, numeš, dolazi vamo bre, 120 evra sam dao za ovu glupost, bre, vidio, neću se igra. Daleko bilo. Ko je bre sad to? Zdravo, komšu, čuo sam da imaš neki rođendan, a? Imam, komšu, ima mom sinu Milošu rođendan, kaži. A, pa vidio sam nešto na fejsu da ti klinci su rođendan, pa sam mu kupio polovnog igravca na kupujem dealer, na kupujem prodajem, pa malo da se obraduje, ono, a? Hvala ti stvarno, komšija, mislim, nisi trebao, hvala ti, ajde, ćao. Može, dade mi čovek slinu. Miloše, dođi, evo ti poklon, drži. Ovo je nečuveno, ne možeš da ugodiš ovoj današnjoj deci uopšte. Srđane, desi bre!